Borbe u Luganskoj narodnoj republici se vode munjevitom brzinom i nepredvidivo. Situacija se menja bukvalno iz časa u čas. Dragi brat Zamid Čalajev javlja da je oslobođeno naseljeno mesto Gorsko, napisao je Kadirov na Telegramu. Precizan rad uz upotrebu bespilotnih letelica omogućava da se ukrajinski ekstremisti i banderovci istraju iz svakog rova. Takav metod je korišćen i tokom oslobađanja naseljenog mesta Zolotoje od neprijatelja, istakao je Kadirov. Kako je dodao, borci su uspešno uništili neprijateljske snage u zoni njihove odgovornosti, a ostali demilitarizovani odredi ukrajinskih nacista žurno su napustili svoje položaje, ostavljajući iza sebe ogromnu količinu trofejnog oružja. Zaista sam srećan što su naši borci uspeli da reše zadatak oslobađanja mesta Zoloto bez i jedne žrtve među ljudstvom, rekao je Kadirov.